Teret velikog uspeha prvog dela Montevidea sa pola miliona gledalaca možda je bio pretežak za ekipu, ali očekivanja nisu izneverena. Utisak je da drugi film kojim je završena saga o našem nekadašnjem fudbalskom timu zaslužuje još veći uspeh i gledanost, jer je nadmašen standardni srpski film. Mnogo je emocija, a glavna stvar je besprekorna rekonstrukcija utakmica. Publici u centru Saba predstavit će se večeras kompletna ekipa filma, domaća i internacionalna. Pravo iz Hollywooda u Beograd je stigao slavni Arman Asante. Mr. Asante, welcome to Gospodine Belgrade. Asante, dobrodošli u Beograd. Prvi put ćete večeras gledati film sa beogradskom publikom. Šta očekujete? Ja sam veliki obožavatelj prvog dela filma, velika mi je čast što sam pozvan da dođem ovde sa glumcima, jer je to veoma specijalna i posebna grupa glumaca predvođena jednim briljantnim čovekom, Draganom Bjelogrlićem. Mislim da je Dragan čovek koji jako voli Srbiju, voli srpsku kulturu, jedan od velikih sinova Srbije. Mislim da čitavo ovo iskustvo, ove priče, to je priča svakog čoveka, običnog čoveka, i to su izbori koje pravimo u životu. Ponosan sam što su me pozvali ovde i ponosan sam što sam deo ove filmske ekipe i veliki sam obožavatelj prvog dela filma, kao što sam rekao. Mislim da je i ovaj drugi deo sjajan i nadam se da će sve biti najbolje. Vaš lik u ovom filmu savjetuje mladim fudbalerima da ispune svoje snove u Americi. Da li film Montevideo može da bude interesantan za Hollywood? Već sam rekao svim glumcima u filmu da idu u Hollywood. Svi jako dobro pričaju engleski i lako bi mogli da glume u američkoj filmskoj industriji. Svi oni su jako talentovani i nemam nikakvu iluziju da je drugačije. Oni su sjajna filmska ekipa. Oni su veoma talentovani, ozbiljno talentovani glumci, sjajni glumci i drago mi je što sam radio sa njima. Video sam prvi film i zaista sam bio oduševljen čistim talentom ljudi, glumaca. Opet kažem, ponosan sam što sam ovdje. Hvala što ste ovdje u Beogradu i želimo vam svi srećno večer. I na kraju, šta još reći? Sada, kada je filmska utakmica završena i golovi prebrojani, stavljena tačka na 4,5 godine stvaranja ovog projekta, jedno je sigurno. Dragan Bjelogrlić i fantastičan tim izvojevali su ubedljivu pobedu.